Ti daš da te vole, glumci, režiseri, novinari, ljudi neznani i znani. Pa poješće te brzo velegradske zveri, ali ti ćeš biti na naslovnoj strani. Statirat ćeš možda u ponekom filmu, a možda ćeš i reklamu snimiti za tebe. Menjat će te ko što razmenjuju reči, iza tvojih leđa pričat će viceve. Ti si savršenstvo bez